Že ga ne imam skoraj dolgo. Pazi, noh, pitnicu. Francuska manikura je pitnica. Pazi na pivo. Idemo noh, da čuje pivo. To je pivo! Čekaj, polako. Još malo, još malo. Žilav je super. Stigneš da ti pripremi za njih. Ljubav, majte, žilav. Bića mrtvi. Nakon, ali to nije drvo, je. Kako brzo? Ljubi, ti smrdala, ko sve što je učinio to, no. E, suše da pazite. E, stani malo, stani malo, da ćemo ti uklagiju, možda ću izlaziti. Plavi muči se zove me, jebi ga. Ne, sve kuće. Kaj nogo si zlojio, jebi? Međa, među. Ajde, stvar, ako šta tvrdo poleti prema vama, mati se. Drži ga, drži ga. Ajmo, stani, evo. Evo, čupra, se baš pruža otvor. Ruganje. E, ovo drvo je zaslužilo da ne bude ubijeno. Ja, tako je. Ja bi to ostala za uspok. Tako je, stavi si u sobu. Ne? Joj! Mislim da je to malo predalek zalogaj. Daj, daj, drugo, daj, daj. Neko Tanje daj malo. Drži, beži. Ajmo! Aj, šimim za njona, svi jedno odbjeh. Nema, mali, kad dođe, nema otak. Mali, mali, cijepa, to je strašno. Nemoj više. Nemoj više. Nemoj, pokazati si da znaš, dok. Ivana! Daj, Bože, brate, da ti radiš ko onaj u drvodjelnoj industriji. Ne bi nijedno drvo nikad bilo ubijeno. Prestane više. Nemoj, nemoj, dosta je, dosta je. Gorit će. Evo, evo, stani, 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 ne ubiću. Ali nisam. Ubićeš mi. Evo, joj! Daj mu ovo, daj mu ovo. Evo, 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 ti ovo popu. Bravo, bravo, to je dobro. Ne jačeš. Aj ti, aj ti, moj, aj ti, moj. Bravo, Ivane, bravo, nemoj više. Sakat, čar, ovo, ovo bi... Nemoj, Ivane, nemoj. Nemoj, Ivane, Ivane, Ivane. Znači sljedeće godine skupljamo za stihlu. Nemoš to tako, nemoš to tako.